I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan klip na mom kanalu. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Ova je 4. epizoda, ili 5, ne znam točno. U prošloj epizodi smo završili smo most. I idemo da završimo tomu njivu, to jest baštu, koju ćemo naravno proširimo još. Tako da idemo. Ovo i ovo. Ovako. Ovako. Ja, jedna. Što je to? Aha. Okej. Teodora, ćemo danas da napravimo ovdje kućicu. A? Okej, ajde idemo. I da idemo napravimo još čamac. I čamac ćemo da napravimo za Teodoru. Ja znam kako se to pravi. Ovako, ovako. Prvo treba mi jedno ovo i jedno ovo. Izvini. To mi ne treba. Ovako, ovo. Ovo je to. To. Ovdje nema ništa. Evo zemlju ćemo tu da ostavimo. Pesak. Evo ga pesak. I treba nam malo uglja. Ovako. 2 uglja može. I ovako i idemo nazad. I sad idemo da postavimo Teodoni brod. I ovo je njena luka. Sad ću da te ubijem. Sad ću da te dokusurim, životinju jedna. Red dragečka. Dobio sam luk. Idem po strelu. I idem. To ne treba tu, Teodora. Ako. To gore treba. To. Tu treba. Trska. Možda ovdje jeste tu. Ovo. I sad. Dobro, to. Ovo treba. To mi ne treba. I to mi ne treba. Ovdje. To mi može treba. Ovako, to bi mogli da zasadimo negdje.
Evo ga, ovako. Znači, ovdje sad nema puno stvari da se radi. Idem sad napravimo da uzmemo drvo. To. Sad uzmemo ovaj ceo štek. I ovako. I da uzet ćemo ugalj. I ispeći ćemo malo. Nekih 30 ćemo da uzmemo ovako. Ovako. I sad idemo da pravimo kuću. Za početak napravit ćemo jedan crafting table. Tu ovako. Stavit ćemo vrata. Sad šta je ovo, majko? Što se to tako stavilo? To treba, ne treba to. To tako ne treba. Ajde. Tako. Ovako. I napravit ćemo stepenice. Jedne. Tu ovako. Tako. I ovo ćemo da srušimo ovaj stup. Njega ćemo da srušimo. I tu ćemo da stavimo ovako. Tako. Tako, ovo ćemo da srušimo isto. Okej. Jovane. Parkour. Ha. Eto. Nikakav problem. Dobro. Ajde ovako i još ovdje. Tako. Sad moramo ovako. A ne to dobro tako. Ovako treba. Tako. Sad idemo po onaj pesak što smo uzeli.
Okej, Teodora izgleda AFK. Aj. I to je to, idemo Teodora spavamo. I tu bi da... hoćemo da završimo krov i da završimo epizodu. Hoće? Okej, Teodora potvrđuje. Pa da letiš. Ne, ti letiš. Ne, ja ležim. Okej, i idemo da završimo krov. Ako? Ne, to ne treba. Taj blok ne treba. Ajde da završimo i ovo. Pošto naša kuća nema krov, neće ni ovo imati. Pa Teodora izađe vjerojatno odatle. Okej, Teodora je AFK. I to bi bilo to, ljudi moji, za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkajte, šerite, komentirajte i pozdrav.